Pozdrav ljudi, dobrodošli na Bosnian Games AK. Danas igramo Minecraft preživljavanje. Ovo je Minecraft preživljavanje epizoda 2. U ovoj epizodi ćemo dovršavati farmu, ali za početak da vam kažem, dole ima do temelja iskopano ovako i ovdje neka nova stvar, to je krevet. Našao sam seljane, ako budem imao vremena pokazat ću vam gdje su seljani. Sad samo ovdje na farmi moram vodu donositi. Sad ćemo mi to začas. Izvinite malo ako budem kašao pošto me boli grlo. Tu. Tu. Dobro. Otprilike ako ovo završimo, onda ćemo završiti. Ne znam šta ćemo još raditi. Otprilike ću vam pokazati, malo ćemo praviti ovi vudom za da budu ovi životinje, pošto kad već imamo ovu žito da već raste, ubrzo ćemo dovući životinje, što je veoma dobro. Hajde, ovako od ovdje. Boom. Ja kad budem malo ima ovih predmeta, vidjet ćete, napravit ću ko neku mašinu odavde, samo kliknete, ono sve dole spane. Sad ću ovuda stavljati baklje, da ne bi zombi naišli. Tako, tu. Evud. Znači, bože, zatvorimo ova vratica. Evud. I Evud. Idemo začas hrkat. Vidimo ćemo šta sonja. Joj, sanjao sam ništa, eto. Dobro. Farmu smo dovršili. Gdje su, evo, ograda. Trebam još ogradi. Neću valjda više trebat. Najteže što meni napraviti ograda. Tu kad počne treba drvo. Tu znači treba čitava šuma. Gdje ću? Ovako ovdje. A zašto ćemo prvo napraviti? Ali budu u kraju, pošto mogu kožu davat i hrane. Evo ovako dovoljno. Dobro, ovo jedno, hajde. Evo
ovdje se ulazi. Eto, ja sad moram ići drva. Hajde. Evo, kamena sjekira. Hoće, šta još treba, neće. Čekaj, možda imam. Ne. Daj, zato samo jedno da slomim. Evo ovu. A ja ću si ovu da raskrčim. Hajde. Od prilike ja mislim da je samo malo postignuća pravljenje radnog stola. Hajde, napravit ću. Hoćemo dobiti barem jednu jedinu jabuku. Nema, neka pokru sve jabuke. Ajmo. Dobro, tu sad. Dva ovako. Sad ovo. Ovo će treba još štapića. Dobro. Treba će za nek da pravimo. Vrata za ogradu. Gdje je sad, evo ga. Bum. Samo malo da vidim ima šta ovdje u blizini. Nema vi koliko ima. Evo vidite. Eno jedna krava. Evo druga. Evo ti seljana. Čekaj. Kuc. Vid ne da otvori, jaj. Što zbogam pakšu, neš da otvoriš? Jedan emerald za 12 strela, dobar si ti lik. Gdješ ti, alo, kud bježiš? Dobro, ovaj budala sad pobjega. A šta ćemo joj, hajde naćemo nekog drugog. Hajde priukinit. Da malo se okupamo. Jes, ledena voda, joj, čoba da otvara, evo. Ovo vidite lika, ne može sad izići. Tako, evo vam voda ograda ako hoće. Idu da bacimo šta mu možda neko nađe. Valjda će vam neka presuž bunar. Dobro, da se sad vratimo. Vidimo. Evo gotovo žito i to bi bilo to. Joj, liko. Buc, bum, ka, bum, buc, bum, ka, bum. Dobro, brzo raste. Ali dobro je. Da vidimo. Imamo šta? Dobro štukći. Ajde da vidimo, imamo koga ući. Du. Ne, niko ne izlazi. Ovo sve vratimo. Imamo šta još uraditi.
A vidite, imam 10 željeznih poluga, imam tu željezni kran i kantu. Znam, hajde da vam pokažem malo šta sam našao. Neka ovo ćemo, neka bolje i ovo. Evo vidite, ovako ja nekad malo uđem malo kroz ovu, malo se to bilo to. To bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Ja se nadam da ste uživali. Oprostite, zbog ovog malo me boli grlo. Eto. Nadam se da ste uživali u ovom videu. I to bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se vrlo uskoro.